Dobar dan i dobrodošli u emisiju Otvoreni Balkan. Sa vama smo svakog radnog dana od 12 do 13 sati. Razgovaramo o aktuelnim temama, danas o situaciji na Kosovu i Metohiji. Sa nama u studiju su profesor dr. Miroslav Bjegović, profesor bezbednostnih nauka. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, želim. A drugi gost je profesor dr. Dejan Miletić, Centar za proučavanje globalizacije. Evo, kao što sam najavila, tema dana, ne samo danas, već i prethodnih dana, je situacija na Kosovu i Metohiji. Posle odluke da se nezakonito smeni naš policajac Đurić, Srbi su napustili kosovske institucije. Prvo su naši policajci se razdužili, vratili opremu, a juče su to uradile i srpske sudije. Kako ocenjujete tu odluku? Pazite, imamo jednu, da kažem, ponovo novo nastalu situaciju koja je prvenstveno možda nova i iznenađujuća za prištinske institucije, a možda i za međunarodnu zajednicu, gde nisu očekivali da će Srbi povući ovaj jedan, nazvaćemo ga naravno demokratski potez, to jest da je to jedan kao odgovor na upravo ono što se nije uradilo prethodni 9 godina, prvenstveno mislim na realizaciju briselskog sporazuma i samim tim ono što je najvažnije za srpski narod je formiranje zajednice srpskih opština. Jasno je svima da briselski sporazum je negde totalno po strani, upravo ovaj zato što možda Evropska unija nije odradila onaj svoj deo posla kao garant koji je trebala da uradi, a to je da prisili prištinske institucije i Aljbina Kurtija na realizaciju ovaj potpisanog dogovora. Izlaskom Srba iz institucija i prvenstveno ostavke naših policajaca na severu Kosova, koja je usledila nakon što je Aljbin Kurti praktično smenio prvog čoveka policije na severu Kosova, na šta, mora da to napomenemo, na šta nije imao pravo upravo briselskim sporazumom, jer upravo prvog čoveka gore za sever Kosova i Metohije postavljaju gradonačelnici 4 srpske opštine. Tako da imali smo još jednu, da kažem, još jedno kršenje briselskog sporazuma, ali ono sad što se postavlja kao pitanje, a samim tim i problem, ko će gore da obezbedi, ko će gore da zaštiti srpski narod s obzirom opet na sulude Kurtijeve poteze, gde on sad želi da pošalje Albance, znači pripadnike policije iz Prištine, da upravo zauzmu ova mesta koja su Srbi napustili. Za pretpostaviti je kakva bi uloga bila upravo tih policajaca koji bi nastavili sa terorom gore nad srpskim stanovništvom, upravo po pitanju i preregistracije, po pitanju raznoraznog kažnjavanja, što verovatno možda i jeste negde njihov cilj u kom smislu da izazovu revolt kod građana srpske nacionalnosti, da izazovu čak određenu vrstu konflikta, kako bi oni tražili, da kažem, pojačanje policijskih snaga, prvenstveno specijalnih jedinica, a možda i kosovskih bezbednostnih snaga, da možda nekako neopaženo ili, da kažem, onako kako oni žele, uđu na sever Kosova. Upravo u takvoj situaciji smatram da bi onda glavnu ulogu imao i ima je i do sada, ali kažem, imao bi KFOR koji upravo to ne bi trebao da dozvoli. Znači, ne bi smeo da dozvoli ulazak bilo kakvih specijalnih jedinica, a kamoli kosovskih bezbednostnih snaga na sever Kosova, jer jasno je čemu bi to vodilo, da bi to vodilo verovatno u direktan sukob sa srpskim stanovništvom i vodilo bi ka onom krajnjem ostvarenju Kurtijevog cilja, to jest da Srba gore na Kosovu ne bude. Ono što je jedino što smo mogli vidjeti juče kao možda jednu pozitivnu reakciju, ne samo reakciju, nego čak možemo reći kao jednu vrstu naredbe, je upravo izjava američke ambasade u Prištini, koja je zatražila direktno
hitno, sa oznakom doslovno hitno, da se povuku ove jednostrane odluke Kurtija i da se po hitnom postupku krene u formiranje zajednice srpskih opština, što je negde pokazatelj ipak da Sjedinjene Američke Države drže tu, da kažem, glavnu polugu po pitanju rešavanja svih problema na Kosovu i Metohiji, a s druge strane mislim da bi to jedini bio uslov da bi se Srbi vratili u institucije koje su upravo i napustili. Mislim, dok se tako nešto ne desi, da bi stanje na terenu upravo ostalo ovako kako jeste, nedefinisano, i naravno po pitanju bezbednosti mislim da bi ostao taj jedan bezbednosni vakum ili kako god da ga nazovemo, koji je poprilično naravno nezgodan, opasan po srpsko stanovništvo, jer sad nemamo ko praktično gore da sprovodi javni red i mir. Da li će to preuzeti eventualno EULEX, koji jeste kao jedna više policijska organizacija, moguće, ali kažem, nadamo se upravo ovo što je američka ambasada i zatražila, da će to i, da kažem, krenuti u realizaciju. Profesore Miletiću, koliko je ova situacija, da tako kažem, teška i ozbiljna za naš narod? Evo, EULEX i KFOR, ko će preuzeti, da tako kažem, brigu o bezbednosti našeg naroda na Kosovu i Metohiji? Pa, sugestije i od strane naše države, a i logično se nameće da bi EULEX i KFOR trebalo da preuzmu ingerencije nad kasarnama, nad tim oružjem tamo, nad situacijom na neki način bezbednostnom, dodatnu odgovornost. Međutim, i oni imaju ograničene kapacitete. Treba to isto imati u vidu. Mi imamo južno od Ibra dosta enklava srpskih koje su direktno ugrožene. I tako da slabljanjem tih enklava i premeštanjem nekih, što kaže, grupacija prema severu Kosova, onda se izlaže onaj narod koji je suštinski još ugroženiji jednom ozbiljnom riziku. Tako da to nije ni malo i sve jednostavno, ali najviše me nervira mene lično kada čujem da ako bude kosovska policija takozvana tražila od KFOR-a tako nešto, onda će oni, kaže, to uraditi. Znači, sad oni su im mentori, oni su im ključni, a ovde se radilo o smeni čoveka od strane Kurtija. Ne samo što nema pravo, nego briselski sporazum je predviđeno da je tako nešto moguće samo ako 4 predsjednika opštine traže tako nešto. Znači, ne može, mora da bude od strane inicijativa srpske strane, tek onda je tako šta moguće. Tako da mi imamo jednu, kako da kažem, vrlo složenu situaciju u kojoj naš narod nije ušao nespreman u sve to. Znači, treba imati u vidu, dugo je bilo na ivici noža, dugo se je kuvala ta kaša, mi smo se suzdržavali, naša država je sve činila što je mogla. Da Srbija prosto poštuje i briselski i dejtonski sve sporazume. Pa ne, to je 10 godina od briselskog sporazuma. Znate, ako ste ušli u institucije, ako ste legitimizovali ih, onda tamo u izveštajima demokratija cveta na prostoru Kosova i Metohije. Tako da, a kako cveta? Zato što mi legitimizujemo sve to. A sve to zahvaljujući briselskom sporazumu. Ako vi kažete ne važi briselski sporazum, nećemo implementirati zajednicu srpskih opština, onda vi prosto prirodno reakcija srpskog naroda je iznuđena. I to je iznuđena posle zaista nadčovečanske, po meni, borbe da se očuva taj briselski sporazum. On je sada mrtav. Da li su stvari vraćene na početak? Kolega Bjegović je rekao da imamo inicijativu od američke ambasade. Ja, koliko sam ja razumio, immediately, trenutno, znači ne hitno, nego trenutno, to još je dramatičnije zahtevano od strane američke ambasade, ali mi vidimo da to Kurtija ne dotiče previše. Ali čak i Haradinaj napustuje sastanak jer Kurti nije želeo da odgovori zašto je ugrozio odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, koje Albanci smatruju svojim glavnim saveznikom. Pa ne, mi ćemo imati sada rušenje Kurtija verovatno u nekoj iteraciji, ali je to već velika šteta načinjena. Znate, nije isto kada vi imate neku konturu nekog sporazuma, pa ćete nadograđivati nešto, pa ćete razgovarati, pa ajde, sad, mi smo to negovali, čuvali, ali nemate za koga. Vi imate neodgovorne ljude koji
prosto ništa lakše nego srušiti nešto. Eto, srušili su, sada Srbi su izašli iz institucija, to je proces, nije to immediately. Kao što je proces da izađete iz toga složen i zahteva stvarno jedan bezobrazluk, ja bih rekao, i jednu inertnost i međunarodne zajednice i Albanaca, tako da kod Albanaca je jedan bezobrazluk. Ali, kažem, sad posle svega, kada se to sad odigralo, sada više nema nazad dok se zajednica srpskih opština ne vidi, odnosno ne bude izvesna. Tako da, sad smo se vratili zaista jednu deceniju unazad. I to je sad jedan scenarijo koji je detaljno razrađivan i kod nas, i mislim i Srbi su, i naša država. I ja nisam tu, jeste zabrinut sam, naravno, rizici postoje, uvek sve što planirate, nikad ne možete sve elemente da uzmete u obzir, ali mislim da je to prirodno stanje stvari i prosto krajnje vreme da se uozbilje i u međunarodnoj zajednici primaju ogromne apanaže, ogromna mašinerija je Kobajagi nešto tu radi, a mi imamo sve i gore i goru situaciju po Srbe, jedan aparhej se stvorio na kraju. Mislim, to je zaista nedopustivo. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg razgovarao je telefonom sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i zatražio da se sve strane u sporovima oko pitanja Kosova i Metohije uzdrže od koraka koji bi izazvali eskalaciju. Čini se da međunarodna zajednica često u svojim saopštenjima poziva obe strane. Ima istu ili ponavlja istu rečenicu. Da. Pa dobro, hajmo reći, neka ponavljaju, možda nije to loše. Iako mi znamo ko čini problem ili ko stvara problem na Kosovu i Metohiji, prvenstveno znaju oni, oni odlično znaju ko je remetilački faktor upravo na tom prostoru. Ali, s druge strane, ono što je dobro, da evo i pre dva meseca kada smo imali također jednu rizičnu situaciju koja je mogla da se pretvori u oružani sukob, upravo posle poziva i razgovora predsednika Vučića sa generalnim sekretarom NATO-a, usledila je odluka preko američke također ambasade u Prištini i naređenje, doslovno naređenje Kurtiju da povuče svoje snage, to jest i da povuče svoju odluku koju je tada namerio da sprovede u delo, pa smo imali upravo odgađanje ovog roka za preregistraciju. Hoću da kažem da bez obzira kako mi inače, na ovim prostorima, pa evo, možda i ja i kolega i više puta, ali mislim stvarno sa razlogom, nekad pokažemo prst u najveću odgovornost ka Sjedinjenim Američkim Državama, moramo i da uviđamo da ipak sa njima možda i može jedino u određenom smislu i da se rešava problem. Oni jesu tvorci te nezavisne lažne države Kosova, ali s druge strane i ono što uviđamo sve na terenu, da praktično bez obzira Albin Kurti ne vuče ovakve jedne i ekstremne poteze samo na svoju ruku. Ja sam siguran da naravno masu puta ima sugestiju ili čak neke razrađene scenarije šta i kako treba da čini na terenu, a isto tako onaj sad ko može da ga spreči ili da povuče u tim idejama jeste onaj koje jeste njegov mentor. Hoću da kažem da mislim da mi upravo treba da kucamo na ta vrata, bez obzira o tom našem, da kažem, problemu, razgovaramo kompletno sa međunarodnom zajednicom. Evo, da li juče ili prekuće se razgovaralo i sa ambasadorom Rusije, sa ambasadorkom Kine. Ali, znate kako, u datom momentu na terenu, mislim da ipak samo, upravo kao što kažem, sve američke države su prava adresa, jer se oni i fizički i sa svojim naoružanim snagama nalaze na terenu. Hoću da kažem, za sve buduća možda dešavanja da bi trebali dati akcenat na razgovor sa američkim državama, gde ipak negde smatram da bi možda se moglo
doći do nekog željenog efekta da na tim prostorima ipak bude mir i da se neki procesi koji su totalno otišli u drugu stranu kao briselski sporazum opet mogu vratiti na tapet i neke stvari ispuniti, naravno one koje nije ispunila prištinska strana. I to odlično znaju sve američke države. Zašto nijednim potezom nismo videli od zemalja Evropske unije, od Brisela, prvenstveno od Nemačke, od Francuske, da na bilo koji način nazovemo upozore, ali ozbiljno upozore Kurtija da krši sve ono što je moguće i da je tako nešto i učinio na terenu, jer nije tačno da Evropska unija nema mehanizme i poluge da kazni to njihovo ponašanje određenim sankcijama, određenim. Znači, ima načina, ali očito da oni to ne žele. Zato kad sam ovo malo pre napomenuo, ipak možda negde uviđamo tu dobru, da li je to dobra volja, ili su prvenstveno sve američke države svesne da bi ovakva jedna kritična situacija mogla da se pretvori u oružani sukob. I nisam siguran da bilo kome treba taj sukob, sem naravno ovim ekstremnim Albancima na čelu sa Albinom Kurtijom, da ostvare taj svoj krajnji cilj, ali koji ja negde ipak mislim da će mu biti poprilično dalek i neostvariv, jer njemu je prvenstveno jasno da on bez, nazovimo, podrške u smislu vojne podrške, da li KFOR-a, da li NATO, da on taj cilj ne može da ostvari. S druge strane, kažem, ako bi se bilo kakav taj negativni scenario desio, naravno da se aktivira i da je ona uvijek aktivna rezolucija 1244. A naročito u onom segmentu gde mi imamo pravo, ako KFOR ne reaguje, da imamo pravo da upotrebimo naše bezbednostne snage koje bi zaštitile, naravno, naš narod na severu Kosova. I mislim da je Albin Kurti tog svestan, čuo je i nedvosmislenu i izričitu, da kažem, odluku našeg državnog vrha i predsednika, gde se on uverio da bi naše snage reagovale, i sigurno je da je tako. I to je ono što je naravno njemu jasno, i mislim da upravo iz tih razloga neće se uputiti u taj samoubilački pohod ili put u jednom pravcu. Moramo da pomenemo i neke odluke naših bivših, da tako kažem, ljudi na vlasti. To je ono prebacivanje nadležnosti Saveta bezbednosti u Evropsku uniju. Evropska unija uvek deklarativno preporučuje da, evo, Petar Stano je rekao i pozvao da se pristupi formiranju zajednice srpskih opština. Pa evo, zašto se već skoro 10 godina to ne sprovodi? Da li to znači da praktično oni drže stranu Kurtiju i da su to samo neki deklarativni pozivi? Pa ja mislim da je tu pre svega odluka nemačke i francuske administracije da priznaju Kosovo, odlučujuća u toj neefikasnosti sprovođenja ne samo briselskog, nego generalno svih odluka. Albanci ništa što im nije odgovaralo nisu primenjivali, uvek su prebacivali, to je prošla ekipa potpisivala, mi sad to se ne slažemo. I to imate 50-ak, ja mislim 48 sporazuma, gotovo nijedan nije implementiran. Znači, vi imate jednu priču gde se toleriše praktično tako jedno ponašanje i oni su u skladu sa time i ponašaju. Sigurno su koordinisani, znači ne treba imati nikakve dileme. Ovde je jedan koordinisani pritisak na srpski narod i državu Srbiju kroz neuvođenje sankcija Rusiji, pa se onda objašnjava to što vi direktno ugrožavate svoju privredu i budućnost svoje zemlje uvođenjem nekih sankcija, jer uvodite ih sebi. Ne uvodite vi Rusiju. Rusija neće ni osetiti naše sankcije, ali će zato naša privreda osetiti znatno skuplji gas ili energente itd. Znači, imate vrlo interesantnu situaciju da se sve to koordinisano deluje kako bi se u stvari priznalo Kosovo, strane Srbije i njegova nezavisnost. Tako da, znate, to je taj novi non-paper Scholz-Macron koji je opet se pojavio. Pa jasno, to u stvari guraju pre svega Lajčak, ovi predstavnici evropski, ali tu se sad ovi da pojačaju malo. Scholz naravno se direktno povezao, ne samo što šalje svog predsjednika, Macron se nije izjašnjavao lično, znači, nego je više eto kroz tog svog savjetnika, što, znate, sve je to, čas ga ima, čas ga nema,
svi su dovoljno duboko u tome, a opet bi da se povuku kad treba. Jedino se vidi konzistentna nemačka politika. Dok je bila Angela Merkel, ona je to vrlo diplomatski, suptilno. Nije se ona menjala, ali je ona to uspevala da balansira na način da prosto ekonomski interesi zajednički su u prvom planu. Danas vidite jednu dosta neodgovornu, po meni, pogrešnu politiku Nemačke, gde se ona kao jastreb te promocije kosovske nezavisnosti unutar Evropske unije ističe. I to je ono što, čini mi se, daje krila Kurtiju da se ponaša na način na koji se ponaša, odnosno krajnje neodgovorno i, čini mi se, kontraproduktivno po bezbednost regiona, ali i Evrope. Mislim da je to jedan pritisak tih zelenih koji su u spoljnoj politici, Šolca koji, čini mi se, da se nije snašao na svojoj poziciji, nekako je suviše, deluje onako lako, bez dubokih priprema, laka izletanja, pa onda neka balansiranja. Jedna je zvanična politika im je na jedan način, ona sekundarna, često se opire američkom uticaju iznutra, ali se to ne da da se vidi u javnosti, a opet rezultati su katastrofalni s moje tačke gledišta. Tako da imate jednu ekipu koja je prosto se umrežila u antisrpskom delovanju. Ovde nema opravdanja za jedno takvo delo. Ovim se urušavaju institucije Evropske unije. Znate, insistiranjem, ako bi neko insistirao od zvaničnika Evropske unije na priznavanju Kosova, on bi, znači, automatski urušavao evropske institucije, jer oni konsenzusom odlučuju. 5 država nije priznalo Kosovo i ne može ni jedna institucija Evropske unije da se ponaša na način kao da postoji zajednički stav da treba se, da se mora priznati Kosovo. Tako da, to su, sve su to sitni elementi. Imate Britaniju koja dosoljava kroz svoje prisustvo vojno u regionu, pa komplikacije. Kako opravdati britansko prisustvo? Kako opravdati nemačko prisustvo? Pa morate da imate problem. Tako da Kurti je verovatno kao produžena ruka tih upravo država i pravdanje njihovih troškova. Šta traži ovde Nemačka? Ja bih volao da mi objasni jedan element. Šta ona ima tu? Koji su, gde su njeni ljudi? Gde su njeni interesi? I tako dalje. A mi smo uvek zabrinuti kada su interesi Nemačke. Znamo da je američke države su globalna sila koja ima i baze. Ima tu potencijale, kapacitete. Ima odvojena sredstva za tako šta. U Nemačkoj oni imaju totalno drugi. Oni znamo šta su u istoriji uradili. Oni bi voleli da kažnjavaju Srbiju za ono što nije uradila, što bi oni želeli da pripišu Srbiji i da operu sebe u nekom istorijskom trenutku. To prosto nije realna politika i to se neće desiti. Mnogo bi važnije bilo da uvažavaju srpski narod i Srbiju i da u političkom smislu, jer vidimo u ekonomskom odličnu saradnju i hvala Bogu, ja ne vidim, Srbija neće svoju poziciju menjati, ali vrlo je rizično to ponašanje njihovih političkih struktura i kao što su ovde precenili i mislili da mogu da teraju dokle hoće i kako hoće, pa se evo vidimo kako se stvari izmiču i vraćaju na neko pređašnje stanje. Ne bi bilo dobro da preteraju tim pritiscima političkim, jer to naravno da bi nama štetilo, ali ništa manje ne bi ni njima. 3612111 je naš broj telefona. Dobar dan, izvolite, slušamo vas. Dobro, da vas nešto pitam. Izvolite. Dokle će dovoditi ovde u vašu emisiju, vaše komunističke televizije? Jel imate neko pitanje za naše goste danas? Imam. Dok li se dovodite te lažove i pokvarnjake u ovoj zemlji? Nećemo tako da razgovaramo. Imali ste priliku da postavite pitanje. Hvala vam. Ostanite uz Studio B. Evo, nastavljamo razgovor. Kada u pitanju međunarodna politika, gospodine Bjegoviću, ministar Dačić je najavio da će Kosovo tražiti prijem u Evropsku uniju početkom decembra. Da li je to izvesno i moguće uopšte? Pa, naravno da oni pokušavaju da uđu u sve, da kažemo, međunarodne institucije, pa samim tim i da uđu u Evropsku uniju. Mislim da je to samo još jedan manje više bezuspešan pokušaj, jer ipak negde Evropa, naročito u ovim vremenima, poprilično problematičnim i kriznim, prvenstveno za Evropsku uniju,
s obzirom na rusko-ukrajinski sukob koji se poprilično odrazio i u ekonomskom, i u političkom, i bezbednostnom smislu na najjače zemlje Evropske unije, evo, upravo i na Nemačku i na Francusku, to jest na sve zemlje koje su članice NATO alijanse. Mislim da sebi takvu jednu vrstu, ne mogu nazvati luksuz, ali neće jednostavno dozvoliti, jer to bi totalno bilo kontraproduktivno. Naravno da su Albanci pokušavali i u prethodnom periodu da uđu u više tih međunarodnih institucija, ali videli smo kakav je epilog. Ali zato, pazite, s druge strane, interesantno je onda zašto zagovaraju, evo upravo malo pre ste vi spomenuli taj neki opet famozni predlog, famozni plan, prvenstveno od Francuske i Nemačke, da se dozvoli da nama se spočitava da mi ne moramo da priznamo nezavisnost Kosova, kao što nećemo nikada. Mislim da su oni tog svesni. Ali s druge strane, kao evo, ipak da se dozvoli da oni uđu u Ujedinjene nacije. Pa ako uđu i u međunarodne organizacije. Pa da, ali kažemo, samim tim, zar to ne bi bilo priznanje? Onda bi Kosovo, naravno, bila priznata država. Hoću reći da je nekad interesantno otkud to i od Nemačka, ali otkud i od Francuske, s kojom mi imamo jako dobre odnose. Ali ja mislim da se ipak nekad radi i o određenim visokim zvaničnicima obe države koji negde jednostavno pristaju na delove lobiranja upravo od strane jake kosovske desne ruke. Mislim da je to, ne da mislim, nego sam siguran, albanska narkomafija koja upravo ima jednu takvu ulogu, jedan takav zadatak da potkupi i da plaća i da se ti pojedinci nalaze kod njih na spisku upravo tih visokih evropskih zvaničnika koji trebaju da lobiraju za njihove interese i tu u tom poslu su oni stvarno poprilično dobri ili čak možemo reći odlični. Sve upravo, sve svoje poteze, to je sve svoje poene su ostvarili na taj način i naravno da je bilo, da kažem, takvog uticaja u Sjedinjenim Američkim Državama, gde je upravo ta albanska narkomafija potkupila mnoge, mnoge visoke zvaničnike koje su onda otvoreno stajali na njihovu stranu, a što negde po nekim njihovim, nazovimo, zakonima ili razmišljenjima je legalan čin lobiranje. Znači, njih ne interesuje čiji je to novac, da li je to prljavi novac, kako je stečen. Naravno, važno da je novac i da su oni za svoj deo posla koji čine na nekoj svetskoj ceni, da su oni plaćeni. Hoću da kažem, ja se nadam da do tog neće doći i da prvenstveno ove zemlje, mislim da će sad u ovom budućem periodu imati masu svojih unutrašnjih problema, upravo na dolaskom zime po pitanju energetske bezbednosti, kada se digne onaj, da kažem, normalan glas njihovih građana, njihovog naroda, koji će se zapitati šta to njihova administracija, to jest šta to njihova vlada radi da bi obezbedila ili obezbedila jedan normalan život njihovih građana. Mislim da će tad te zemlje čak, siguran sam da će doći u problem i da ćemo imati tada velike lomove i velike promene, da kažem, vlasti u evropskim zemljama. A to je ono što možda negde manje više mi svi, kad kažem svi, 90% ljudi sa prostora Evropska unije očekuje da se negde i prema ovom rusko-ukrajinskom sukobu i prema kosovskom problemu, inače prema problemima s kojim se susreće Evropska unija, da se zauzme ti normalni stavovi, a normalni stavovi mogu samo doći od, da kažem, normalnih vođa i onih koji predstavljaju njihove zemlje ili njihovu politiku. Gospodine Miletiću, Albanci imaju jedinstvenu politiku, da tako kažem, više od jednog veka. Gde je tu, da tako kažem, mogućnost naše diplomatije da jednostavno neke naše srpske zajednice u svetu da lobiramo, da se borimo za naše interese, da tako kažem, koliko su uopšte i danas, ali tokom prethodnih decenija Srbi jedinstveni, koliko je to možda naša šansa da se izborimo za ostvarenje prava našeg naroda? Pa ja nemam dileme da potencijali su ogromni.
Mi vidimo da u kriznim momentima ipak naš narod nađe snagu i zbije redove i zauzme jedinstveni stav. Problem je zaista u drugome. Problem je u jednom sistemskom lošem pristupu, kontinuitetu i dijaspori s jedne strane, a čini mi se da je naša diplomatska predstavništva i diplomatija da je ruinirana u značajnoj meri tokom vremena i raspada Jugoslavije, pa onda sankcija, pa onda sve to jedno sa drugim, prosto ukidanjem određenih institucija, od organa, kako hoćete, unutar Ministarstva inostranih poslova, gubljenje nekih važnih komponenti, imam u vidu obaveštajnu i tako dalje. Znači, vi imate zaista devastirane potencijale. Vi biste morali mnogo da radite i radit ćemo sigurno u narednom periodu, jer mi smo imali jedno sito izbušeno, pa ne znate koju rupu prvu da zapušite, morali ste od negde da krenete. I onda je krenulo se logično, ali što je najteže, od ekonomske obnove. Kako te odlive ekonomske smanjiti, kako korupciju probati kontrolisati je. Teško je pričati o nekoj iskorenjivanju korupcije, ali korak po korak uvek je od glave to problem. Znači, morate s vrha gore da delujete, zato su te promene nekako dinamičnije, važne i tako dalje. Govorim prosto o mehanizmima da bismo tu mrežu dijaspore, koja je izuzetna, znači mi imamo iz nekoliko talasa dijasporu. Imamo dijasporu posle Drugog svetskog rata, mnogi su se integrisali u društva gde su i pitanje koliko njih je zainteresovano. Ali ako to sve se postavi na prave osnove i ojačate malo, ne budete prokazani i ta medijska kampanja, ta negativna koja je u kontinuitetu, da i Srbi bežali su od te činjenice, da su Srbi širom sveta, jer prosto nećeš dobiti posao, neće te gledaju te kao životinju i šta su nam radili u medijskom smislu, dobro smo i opstali kao narod. Hoću da kažem, nije to bilo lako vreme. Onda imate, a da ne pričamo u komunističkom vremenu, kada je u stvari dijaspora tretirana kao najozbiljniji protivnik, odnosno te veze treba prosto seći. I tako da, mi smo kontinuitet, taj je nasleđen bio, jer režim Slobodana Miloševića nije rado prihvatao one antikomunističke dijasporu i neko ko ne želi više da vidi komunističke tragove i tako. Tako da, nismo našli, kao recimo što su Hrvati i Tuđman objedinili dijasporu i našli su oko nacionalnog pitanja pre svega zajednički imenitelj. Sada imamo dijasporu i od početka raspada Jugoslavije, 1991. pa imamo bombardovanje i tešku situaciju u zemlji. I svaka ta dijaspora, od ovih novih pričama, od 90. pa nadalje, je dobro inkorporirana u privredu, u razne institucije tih država i tako dalje. I ona predstavlja veliki kapital, jedan koji, ako na pravi način se sa njime barata, on može da bude posebna vrednost Srbije i srpskog naroda. Na tome mora da se radi, diplomatska predstavništva moraju da jačaju, moramo da novi korpus mladih ljudi uvodimo i negujemo i gradimo. To su investicije strateške. To nije da će se preko noći rezultati dobiti, ali korak po korak mora na tome mnogo više, veća pažnja da se stavlja i naravno podrška u svetu, svuda ćete čuti i to nije problem. Posebno kad ste van, mnogo su jače te emocije s jedne strane, s druge strane ipak niste direktno ugroženi u bilo kom smislu, pa ste i hrabri. Mnogo je lepo sa velike distance, onako što kaže i krupne reči i tako dalje. Mnogo će biti po meni važnije ne busanje u grudi i krupne reči, nego dela. I ta dela mora da budu tiha, ali snažna. I to je ono što čini mi se nam predstoji, jer malo država može da računa u globalnom svetu, globalizovanom. Iako sad ovi ratovi će uticati na mnoge faktore, ali vi kad imate tu jednu tehnološki, jedan posticaj, imate, ako nećete da imate trgovinu razgranatu i globalnu, vi ćete imati onda zatvaranje, imat ćete mnogo pogoršane uslove života. Znači, pitanje je šta će zaista se desiti svetu, ali ja mislim da tu teško da će neko imati protiv
te trgovine kao u Otvorenom Balkanu ili u Evropskoj uniji ili na kraju krajeva sve što šire, to je konkurencija veća i to je povoljnije za običnog čoveka. Tako da u tim uslovima jedna mreža, mi smo pričali o lobiranju, ali jedna mreža uticaja, jedna mreža podrške, jedna mreža značajnih ljudi koji mogu i transfer tehnološki da naprave neki, mogu da vam pomognu u nekim, što kaže, u nekim traženjima, za nekim rešenjima i tako dalje. Naravno, s moje tačke gledišta, rast značaja države je sve veći, odnosno njena snaga i njen kvalitet će biti sve značajniji kako vreme prolazi, posebno za manje narode i manje države. Jer ukoliko oni ne mogu da podrže svoj narod na pravi način, mi nemamo šanse ni u konkurentnosti, niti u tehnološkom napredovanju i tako dalje. Tako da mnogo treba uložiti snage, energije u jačanje države, njenih institucija, u ovom slučaju Ministarstva inostranih poslova. Kada je u pitanju bezbednost, vrlo je teška i osetljiva situacija na Kosovu i Metohiji. Sada održan je i sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Imali smo i izviđanje Juga Srbije sa dronovima. Koliko je, da tako kažem, interesovanja onih koji nam ne misle dobro za srpske planove, procene i jednostavno naše snage bezbednosti koje se nalaze ne samo na jugu, nego širom zemlje. Zamolit ću samo da se samo jednom rečenicom doslovno nadovežem što je rekao kolega Miletić kada smo spomenuli dijasporu. Mislim da, a poznato je da većinu naših ljudi dijasporu čine Srbi iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske i koji su još otišli 90-ih godina. E sad, za razliku opet od naših ljudi sa Kosova i Metohije, oni nemaju državljanstvo Republike Srbije, a naravno sve njihove oči su uprte u maticu Srbiju, ali se možda doslovno ne osjećaju kao sastavni deo. Šta hoću da kažem? Upravo jedna poruka našem ministarstvu spoljnih poslova i našem ministru Dačiću da sve i jednom Srbinu koji se nalazi u dijaspori treba automatski dodeliti državljanstvo Republike Srbije da bi se ti ljudi osjetili kao sastavni deo, da kaže, matice Srbije i onome čemu oni pripadaju i čemu streme. Znam da tu ima dosta nekako nerešenog ili problematike i mislim da bi to bio jedan odličan potez da ono što, ne mogu reći da Srbiju ne radi se nešto košta ili ne košta, koliko ima naši ljudi rasejani u svetu, ali kažem, u tom nekom delu ne osjećaju se totalno kao pripadnici jer jednostavno nemaju srpsko državljanstvo i mislim da bi to trebalo uraditi po nekom hitnom ubrzanom postupku za sve jednog našeg čoveka, bez obzira ko je kada napustio ove naše prostore. Kada u pitanju je bezbednost naše zemlje i naših sunarodnika na Kosovu i Metohiji? Pa pazite, naravno da su, vidite, posle sednice Saveta za nacionalnu bezbednost doneta je i odluka o povišenoj borbenoj gotovosti, upravo iz razloga koje su na osnovu podataka sa terena došlo je da na osnovu procene bezbednostnog stanja, prvenstveno naših obaveštajnih službi, donešena je jedna adekvatna, naravno bezbednostna odluka gde su se prvenstveno jedinice Vojske Srbije, prvenstveno 72. specijalna brigada i 63. padobranska stavile u stanje povišene borbene gotovosti i određeni delovi uz administrativnu liniju sa Kosovom i Metohijom, a to je 2., 3. i 4. naša brigada Vojske Srbije, upravo iz razloga određenih bezbednostnih procena, to jest pretnji koje, a koje smo videli i tu određenu pretnju koja je usledila evo samo posle 7 do 10 dana kada smo imali dron iznad naše teritorije u našem vazdušnom prostoru, naravno koji imao cilj obaveštajnog izviđanja i prikupljanja podataka o rasporedu naših snaga, o eventualno šta se sve nalazi na terenu, šta se nalazi u kasarnama, da li su neke naše određene jedinice izašle
izvan kasarni i, da kažem, možda zauzeli određene položaje. A to je sve ono što je interesantno upravo u ovom slučaju kosovskoj strani. Radi njihovih procena koliko je Srbija spremna da u datom momentu reaguje. Siguran sam da su njima bili ti podaci neophodni, a napomenuću da je bilo čak, da kažem, informacija i vesti u medijima isto tako u tim prethodnim danima da se pojedine obaveštajne službe upravo interesu za taj sadržaj koji je, recimo, donesen na sednici Saveta za nacionalnu bezbednost, kakvi su zaključci donešeni. Tako da, s te strane, ja sam siguran da je to negde i priznanje našoj vojsci Srbije, našoj državi, da nas ipak ne gledaju možda kao, neću reći, mačiji kašalj. Dovoljno oni znaju nama, ali ne znaju naravno sve stvari, kao i taj sadržaj koji njih posebno interesuje u smislu naših planova, reagovanja pravaca, dejstava, sa čim bi mi to i na kojim, da kažem, delovima teritorije reagovalo. I to je sigurno ono što njih interesuje, a naročito posle izričitog stava kada smo rekli u slučaju ugrožavanja našeg naroda na severu Kosova, a da KFOR ne bi reagovao, da će naše bezbednostne snage reagovati. Tako da, kažem, to je ono što njih interesuje, ali, kažem, taj glavni glavni sadržaj, naravno, da ga neće saznati i da ne treba. Evo, poslednje pitanje danas za vas. Šta možemo očekivati narednih dana? Kakva je vaša procena? Kako će se ta politička situacija odvijeti? Pa ja mislim, opet, naravno, da se mora da akcenat mora biti opet na političkim i diplomatskim sredstvima, upravo sa predstavnicima međunarodne zajednice, prvenstveno zemlje Kvinte, to jest sa američkim državama, oko ovog problema. Mi nemamo direktnu komunikaciju sa prištinskom stranom, zato što jednostavno njima se nazovimo tako može ili oni tako žele. Ali, kažem, postoji taj sad jedan bezbednostni vakum koji je poprilično opet nesiguran po naše građane u smislu reakcije od strane Aljbina Kurtija i upotrebe njihovih pripadnika policije, da li će se naći na severu Kosova i neće i šta to može dalje prouzrokovati. Mislim da je ipak sva odgovornost trenutno, bezbednostna odgovornost leži na KFOR-u i dole da na NATO-u i, kao što sam rekao, na ambasadi Sjedinjenih Država, gde glavni taj teret ipak mora da oni nose i snose, a naravno da smo mi tu kao najbolji sagovornici koji žele da ne dođe do bilo kakvog nasilja, to jest mi uvek napominjemo i nije to, da kažem, isuvišno, iako treba 1000 puta napomenuti, da je Srbija za mir na ovim prostorima, da je jednostavno za saradnju i za razgovor sa Albancima, jer pazite, na tom prostoru niko neće da živi sem Srba i Albanaca. Neće doći ni Amerikanci, neće ni Francuzi, ni Nemci. Tako da bi bilo najbolje da se sedne i da se, nazovimo, dogovori doslovno možda neka bolja i srećnija i bezbednija budućnost. Isto pitanje i za vas. Šta možemo očekivati narednih dana? Da li bi napokon trebali da, tako kažem, kako kažu balkanskim narodima, da pokušamo da nađemo neki dogovor kada je ova situacija u pitanju? Pa to će biti krajnje rešenje jednog dana. U ovoj situaciji to nije realno. Imate eksponente stranih faktora koji u stvari pre svega izražavaju interese pojedinih strujanja, obaveštenih službi i tako dalje, a ne interese građana na tom prostoru, ljudi na tom prostoru. Naravno, ova je tišina koja trenutno postoji, taj neki ipak, što kaže, prividni mir, ajde tako to da kažem, u stvari leži na činjenici da je Srbija zaista ozbiljno se ponašala odgovorno i da je spremna na svaki scenario. I ovo, kad kaže kolega Bjegović, sigurno da su analize više dimenzionalne rađene i to govori o činjenici da ipak procene jesu takve da se ne treba igrati sa našim narodom i sa našom državom, i to su dobre procene. Jer kao što smo dugo se borili
da dopremo do ušiju tih koji odlučuju o Briselskom sporazumu, o implementaciji svega i svačega. Tako smo dobro procenili da moramo prosto u ovom trenutku reagovati odlučno i sa svim potencijalima i kapacitetima koji su potrebni. Tako da ipak imam dozu optimizma da ćemo ući u jednu možda neizvesnu fazu koja ipak neće doneti dalju eskalaciju i to je ono najvažnije i na tome ćemo mi uvek kao država raditi. Dakle, treba da budemo mudri, jedinstveni i dosledni. Dakle. Hvala vam što ste bili danas naši gosti. Gledali ste emisiju Otvoreni Balkan. Sa vama smo i sutra od 12 do 13 sati. Koleginica Milena Tomović. Hvala za pažnju. Ostanite uz program Studija B. Želim vam prijatan dan.